9 sati i 8 minuta pratite jutarnji program televizije Valjevo Plus. Znam da ste od početka sa nama, pa evo, rekao sam i najavio sam da ćemo ugostiti u studiju televizije Valjevo Plus doktorku Bojanu Janković, direktorku Doma zdravlja Valjevo. To i činimo. Doktorka Janković, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našla. Dajte da prođe sve, pa da se jednom sretnemo i da pričamo o nekim lepim stvarima, o nekom napretku. Ovo što sada nas dešava, što nas sada dešava je svakako ono osnovno, i to jeste COVID. I ono je prvo pitanje za vas, da li ima još gužvi, da li su nešto smanjene tokom vikenda? Obično se za vikend smanji broj ljudi koji dolaze na pregled, a radnim danima ima puno sveta koji se nekako vikendom izgleda da je zdrava, od ponedeljka se razboli, da se malo našalimo. Mi se to šalimo pa kažemo virus ne radi vikendom. Da. Zaista, u svom ovom periodu za vikend bude jako dosta manji broj pregleda, u toku nedelje taj broj bude prilično visok. Prošle sedmice je išlo preko 800 pregleda u COVID ambulanti, o COVID-u pričam, 840, 850, pa ne sam ništa da kažem, od ovog ponedeljka taj broj se malo smanjio. To je 650, 680, 700. Da li se situacija malo smiruje, to ne mogu da tvrdim, jer prosto više nemamo nikakav uvid kako će se odvijati u budućnosti. Da, ali svakako, u svakom slučaju jesu velike su gužve. Dosta ljudi čeka da se pregleda i ima tu zaista puno posla. Mislim da su i na ivici snaga i zdravstveni radnici. Jesu. Jesu, izdržavaju stoički. Ti ljudi zaista nemaju slobodan vikend svo ovo vreme od kad je krenula epidemija. Ostaju van radnog vremena, kod kuće svima nama zvone telefoni, svi imamo svoje pacijente koji nas zovu zbog COVID-a ili iz nekog drugog razloga, tako da je svima jako naporno. I to razumem, ali sa druge strane i pacijenti dugo čekaju, jer taj broj pregleda ne može da se zbrine u kratkom periodu. Potrebno je vreme. Za sada u COVID-u u jednoj smeni bude 9 lekara, pa opet bude gužva i čeka se. To su ljudi koji su prehlađeni, kojima nije dobro, koji su s pravom ljuti što moraju da stoji i da čekaju. To je bio razlog da mi Dom zdravlja ceo pretvorimo u COVID sistem, upravo da bi bilo više prostora da se ti pacijenti rasporede po tim hodnicima, da ne bi stajali napolju. Evo, rekli ste sami, dakle, 9 lekara radi, što se kaže, non stop, jel tako, stalno su u ordinaciji i primaju pacijente. Međutim, ajde da kažemo da ste neki način i hendikepirani, jel je, koliko je zdravstvenih radnika samo iz Doma zdravlja otišlo put Batajnice, da tamo radi? Otišlo je 10 medicinskih tehničara, taman je bilo namešteno da testiranje se radi obe smene. I to smo jedva organizovali, pošto smo organizovali, posle nekoliko dana 10 tehničara je moralo da ode u Batajnicu. Umeđu vremenu, neke od medicinskih sestara su pozitivne, ne mogu da rade, u izolaciji su, tako da nam je trenutno manjak zaposlenih, uglavnom srednje kadra, znači tehničara i medicinskih sestara, ali opet smo to nekako organizovali. Trudimo se maksimalno, sad smo uveli online sve redom mogućnosti, odavno postoji preuzimanje recepata, odnosno lekova za hroničnu terapiju za pacijente koji odavno piju iste lekove, mogu elektronskim putem da poruče te lekove i budu im napisani u toku dana. Pre mesec dana smo uveli mogućnost da se elektronskim putem podnese zahtev za preuzimanje rezultata za testiranje. Pričam samo o COVID-u, znači sad, lekovi su za sve ostale, ovo je za COVID. Da se elektronskim putem preuzmu rezultati testa, rezultate laboratorijskih analiza i rengenski nalaz. Ja sam svesna toga da nisu svi edukovani, nisu svi u prilici da dođu do tih elektronskih rezultata, ali zamolim svakoga, iako je neko stari, pa da zamoli nekoga od ukućana, od komšija, od prijatelja koji je mlađi, da može da mu skrati još jedan dolazak u Dom zdravlja. I kako to za sada funkcioniš, s obzirom da kažemo da je tek krenulo? Sami ste rekli da su elektronski takozvani recepti mogu da se dobiju, dakle, online, tako elektronskim putem. To funkcioniše. I to funkcioniše, da. Jeste, narod se na to navikao i to funkcioniše. Što se tiče tih nalaza testova i rengena i laboratorije, za sad se javi 50-60 ljudi u toku dana da im se elektronskim putem izdaju rezultati, što i nije tako loše. Mislili smo da će biti i manji broj. Ali opet, to je da kažemo, to je nekih 10% pacijenata, je li tako? Tako je, tako je. Ja apelujem svima, svakom ko dođe, svakom objasnim da postoji ta mogućnost. Evo zašto. Prvo, vrlo je važno, nažalost, u COVID ambulantu dolaze svi koji su prehlađeni iz bilo kog razloga. Prinuđeni su da čekaju toj gužvi u tim silnim redovima, pa ako dobiju nalaz testa da su negativni, onda je potpuno bespotrebno da još jednom dolaze da preuzmu taj test,
zapravo mogu elektronskim putem da se uvere da nemaju virus i da mogu da nastave da funkcionišu najnormalnije bez dolaska ponovnog u dom zdravlja. Ono najnovije što smo uveli od pre nekoliko dana je izdavanje doznaka elektronskim putem. To nam je samo za COVID pacijente. Dakle, pacijent koji je pozitivan odlazi na kontrole kod lekara i ako mu lekar kaže, recimo, za 3 dana možeš ili danas, sutra, kad god, da ne bi ponovo dolazio da mu se izdaju doznake elektronskim putem, može da naruči i te doznake ga čekaju na infopultu u domu zdravlja. Taj dan kad naruči, sutradan od 3 do 5 budu na infopultu. Mi smo tu informaciju koju upravo govorite, ali naravno sažetu i na papiru, plasirali našim gledaocima koliko juče. Evo sada dok ste vi razgovarali, ovde na monitoru su takođe mogli da vide kako sve to, dok razgovaram nas dvoje, kako sve to izgleda. E sada, ono što je, o čemu zaista mora takođe da se misli, idu hladniji dani, znamo kako je bilo prošle godine u ovo vreme, pa nešto kasnije, pa gotovo tokom cijele zime, postali su neki baldahini, odnosno šator je bio ispred tadašnje COVID ambulante u Novom naselju, potom je postavljen šator, veći, veliki šator, ispred doma zdravlja. Dom zdravlja je sada rekonstruisan. Gde sada na ovoj hladnoći i koja će svakako doći primati, kako ćete organizovati taj posao pacijentima? Nažalost, sada nismo u prilici da stavimo bilo kakav šator ispred doma zdravlja, upravo zbog same rekonstrukcije. Svugde su okolo klupe, žardinjere, nismo to u mogućnosti da uradimo i to je bio razlog da pretvorimo ceo dom zdravlja u COVID. Zato što je ogroman, ima više spratova, ogromni su široki hodnici, nadam se da svi pacijenti koji dođu mogu da stanu, da se rasporede, s tim što se nekada u trenutku napravi gužva na ulazu. Prosto veći broj pacijenata dođe odjednom, sestra koja je na ulazu mora da napravi trijažu, pa to verovatno traje, neki zastoj u nekom kratkom periodu bude. Trudimo se da svi budu raspoređeni u domu zdravlja. Šta se dešava s ambulantom u Novom naselju? U ambulanti u Novom naselju je takođe jako velika gužva. Meni je mnogo žao što je ceo ne-COVID sistem spao na jako mali broj lekara koji takođe jako naporno rade i tamo se prave gužve. Mi nismo u prilici, mi koliko imamo lekara, toliko imamo. Mi sad trudimo se gde su veće potrebe da tu šaljemo veći broj lekara. U Novom naselju je postavljen šator ispred, tako da nekako imaju mogućnost da sačekaju, mali je prostor unutra i zaista ne može veći broj pacijenata da se rasporedi istovremeno da bude unutra. Ali se trudimo maksimalno da se te gužve smanje, da bi ljudi što manje čekali. Pogotovo što samo ime kaže, znači ambulanta u domu zdravlja, ona nije koncipirana da primi veći broj pacijenata i tako, znači nekako mora to sve, tako je, nekako to sve mora da se organizuje. Sutra počinje vakcinacija protiv gripa. Tako je. Sutra stiže vakcina protiv gripa. Od sutra počinje, znači to je Torlakova vakcina, trovalentna, i vrlo je važno da naglasim da bi pacijenti bili obavešteni. Sme da je prima populacija od 18. do 65. godine života za sad. Očekuje se još jedna vakcina, ne smem da najavim dok ne budem sigurna kad će i da li će stići, koju će moći da primi i populacija starije životne dobi. I sve će se to dešavati u holu Centra za kulturu, tako? Tako je. Nastavlja se vakcina protiv COVID-a u Domu kulture i istovremeno će biti vakcina protiv gripa. I molim da se što više u većem broju javljaju zbog vakcine, da prime vakcinu stav Svetske zdravstvene organizacije, da se što veći broj ljudi, stanovništva vakciniše, da bi postojao način da se u nekom trenutku zaustavi, smiri ova epidemija, da se stvori taj kolektivni imunitet. Za sada u Dom kulture se uglavnom javljaju za treću dozu vakcine. Retko ko da se javi za prvu ili drugu dozu. Evo, juče sam čitao neke izveštaje svetskih, da tako kažemo, naučnih časopisa koji su stalno u toku, znači da apsolviraju čitavu stvar. I ono što je meni takođe bilo prilično neobično, nisam znao za to, dakle da su analize pokazale da se duže održava imunitet nakon prijema vakcine nego nakon preležanog COVID-a, što je takođe meni bio jedan zanimljiv podatak.
Tako je. I to upravo jeste razlog da se stanovništvo vakciniše u što većem broju. E sada, mnogi su takođe, ajde da kažemo, van stroja, pre svega mislim na pacijente, to su neki hronični pacijenti koji treba stalno da dolaze na određene kontrole, da kontrolišu od pritiska do šećera, pa ne znam čega sve. Oni se više, ako tako mogu da kažem, nigde ne pominju, pa čak ni u statistikama. Šta s tim ljudima? Kakva je tu situacija? Nažalost, to je jedna jeziva trenutna situacija koja je takva, većina medicine zapravo se bazirala na COVID-u. I ostala deo populacije trpi i snosi posledice, jer nije u prilici da se javi, svi su ti ljudi išli redovno kod svojih izabranih lekara, radili analize, sad retko ko je u prilici da ode, da se prekontroliše, čeka poslednji trenutak kad mu baš nije dobro, pitanje šta u tom trenutku, dokle je šta stiglo i šta može da se uraditi. Praktično se, da kažemo, zapusti ta hronična bolest ili već šta je to u pitanju. Ja zato forsiram, znate, fokus jeste na COVID-u i to je normalno, ali i mlađa populacija, koga god sretnem, radila sam antitela, nisam radila antitela, testirala sam se, ja obično pitam pa isproveravala šećer, holesterol, pritisak, sve su to bitnije stvari nego sama antitela, znači primite vakcinu i lečite svoje hronične oboljenje i to je to. Da, samo pitanje kako da dođu do lekara kada je ovakva situacija kakva jeste. To je malo veći problem. Nažalost, to jeste problem. Ja se slažem s tim, ali mi nismo u prilici da bilo šta u ovom trenutku promenimo. Taj broj lekara, znači naši lekari su na tri fronta. U COVID-u, u novom naselju gde je opšta medicina, u domu penzionera se nalazi trenutno lekari sa medicine rada, i u domu kulture su vakcine protiv COVID-a i protiv gripa od sutra. Tako da je nemoguće organizovati, mi nemamo veći broj lekara nego to što u ovom trenutku imamo. Dom zdravlja savršeno funkcioniše u smislu da je organizacija odlična, da svi pomažu jedni drugima. Nama su svugde na testiranju medicinske sestre i koje pripadaju patronažnoj službi, i kućna nega, i sa pedijatrije, isto kao i lekari. Po potrebi uskaču u COVID, lekari hitne službe su takođe premoreni, takođe je drastično povećen obim posla. Ja bih da iskoristim priliku da zamolim pacijente koji zovu hitnu službu, a nije im dobro, da naglase ako imaju povišenu temperaturu ili ako su COVID pozitivni. To nam pravi strašan problem. Ne prijave ništa od toga, a onda ekipa hitne službe ode nespremna. Pa ne treba nam to, to će nama napraviti još veći problem u zdravstvu. Da, nekako se teško, ajde da kažemo, primamo na svu tu priču, iako je prošao već, sad još malo pa će biti 2 godine od kad nas je zadesila ova pandemija, nekako još nismo uspeli da u svojim glavama, čini mi se, razlučimo određene stvari, šta, kako i na koji način, da olakšamo sebi, ali svakako ljudima koji nas leče, odnosno belim mantilima. Sad čini mi se u ovoj fazi su svi počeli da se bave medicinom, što je potpuno pogrešno, što pravi problem i pacijentima i nama lekarima. Znate, meni stalno dolaze pacijenti recimo u COVID i kaže, jeste li vidjeli koliki im je CRP? Jel vi znate šta je CRP? Da li ste znali pre 3 godine šta je CRP? Na internetu onda traže, onda upadaju još veću paniku, jel ne znaju šta to znači. Oni samo znaju da to ako je povišeno, to je katastrofa. Naprave sebi problem. Znači, ja molim i apelujem da se veruje lekarima koji na najbolji mogući način obavljaju svoj posao i koji će uraditi sve što mogu da pomognu svim tim pacijentima. Zaista, nemamo načina niti ima potrebe da verujemo bilo kome drugom, političarima tek svakako ne, ali nego lekarima, i mislim da to jeste pravi način da koliko toliko i mogu reći iz zdrave glave izađemo iz čitave ove priče. To je najvažnije. Ja stalno govorim, vreme je za mir i za strpljenje. Čini mi se da je zavladao strah i panika. Da pacijenti iz straha, kao muve bez glave, ne zna, testiraju se sami, a nije im ništa, a onda idu u dom zdravlja, a onda neće da piju te lekove. Pravi se potpuni haos, mir, strpljenje, mi smo tu, mi u svakom trenutku menjamo organizaciju da bi izašli u susret pacijentima, ali i lekari su premoreni i treba imati to u vidu. Da li je odlazak 10 medicinskih tehničara u Batajnicu oročen, dakle, do kada će tamo biti, kako bi se vratili ovde opet i ovde malo, da kažem, olakšali posao? Sada su otišli na 3 nedelje, 21 dan. Da li će biti potrebe da druga neka ekipa odlazi, to mi za sada ne znamo.
ovi koji su otišli ostaće 21 dan, pa opet smo se nekako organizovali, mislim sa zubnog sestre dolaze da nam pomognu, da bismo održali taj tim da može da se obavlja testiranje u tom broju koji je neophodan. Eto, mislim da smo još jednom upozorili pre svega naše valjavce, naše sugrađane, da vode računa kako, šta i na koji način, da razumeju svakako i zdravstvene radnike. Nadam se da najveći broj ljudi razume u kakvoj se situaciji nalazimo i da ono što ste zaista rekli, mislim da je to prava stvar, da budemo strpljivi i da sve što radimo, radimo hladne glave. Svi ćemo doći na red, da se pregledamo samo, da vodimo računa o sopstvenom zdravlju i da ne idemo po svadbama i manifestacijama koje kažu da su do 500 ljudi, da postoji 4 metra, ne znam, od jedne do druge osobe, kad se popije nekoliko nečega, onda više nema ni 4 metra, već ni 4 milimetra, je tako? Slažem se. Eto, malo i da se nasmijemo. Slažem se, naravno, apsolutno. A knjige neka čitaju kod kuće, ne mora ni biti sajma knjiga u Beogradu. Hvala vam puno još jednom. Hvala vama, sve najbolje. Idemo na reklamu.